Platí kdo byl na čem? Podívej, mají Ej, to se lako pomera, to je montažni objekat, samo ga pomerite. Imate rješenje da što to radite. Samo ga pomerite, be, to lako. Gdje je on? To je kolega naš. A? To je naš kolega. Aaa. Vidite mi malo. Minut. Tehničar slike, da ne bude posle razlike šta ima, šta nema. Igore, neka slika to pošteno, jer posle toga će biti šta mi fali. Ja ne mogu da popisam, jer će da se veće dvojica sprešavam i da popisam. Ima pravo da radi. Ovo neka radi, ovo neka radi brže.